Gde ste bre ljudi? Evo nas ponovo u novom klipu. Mi ćemo danas snimati Minecraft preživljavanje. I hajde da počnemo. Znači sad ću ja napraviti novi svet. Sad, ovo je moj prvi klip. I sad ovdje mogu da snimim još nešto. Ne znam sad šta, drugari su mi preporučili da snimim Happy Wheels ili Canter. Sad ne znam, možda snimim ove, a možda ne snimim ništa. A možda snimim samo jedno. Ne znam sad šta mi se snima, to ću da snimim. Sad samo dok ovdje sve stvorimo. Dobro, nije loše. Dobro za početak. Čekaj. Tako. Tako. Znači, sad čekaj samo tu muziku malo da utišam. Eno tamo villager vidim. Muziku da stavim na 10. Da bude tiša. Super, tu samo jedna kućica. Jedna kućica. Dva villagera. Stavimo sad tu. Ništa. Sad mi samo treba krompir. Šarapa. Dobro, imam i krompir i šarapa. Tako. Dobro, neću više da im rušim tu. Znači, ja ću kuću negdje da počnem da pravim ovdje, ali ne odmah. Prvo ću da se ukopam na 1-2 noći, tako. Nešto. Samo skupim malo kamena. Nadam se da neće nikakav zombi da dođe. Ne zombi, nego bilo kakav mob. Sad. Znači, rekao sam vam već, ovo je moj prvi klip. Znači, gledao sam često te youtubere i sve te. Znači, sad ovo da napravimo neke kamene stvarčice. Bilo bi super da nađemo i iron u ovoj epizodi, ali ne mora. Tako. Znači, ovaj klip neće da bude mnogo nešto dugačak. Sad, šta sam htjela, da, drvo mi treba. I negdje ću da se ukopam tu. Najvjerojatnije. Skeleton. Ne. Da me ne gađa. Ja ću za svaki slučaj da budem tu. Sad prvo neću da pravim kuću odmah, nego ću prvo da se ukopam i tu ću da živim nekih 2 dana, tako nešto. Tako ovdje. Tako ovdje može. Meni uopšte nije nešto potrebno mnogo prostora. To uopšte. Tako da. Ovdje u prvoj epizodi ćemo završiti neke osnovne stvari koje će biti naravno uvijek korisne. Tako, to neka ide 3 bloka na tamo. Znači, ja mogu da snimim još epizoda, bilo šta napišite u komentarima. Naravno, ja ću to možda snimiti. A možda i neću. Ne znam. Pa možda snimim ono pitanje i odgovori. Sve to zavisi, ne znam. Dobro, to samo što je kamen.
Jao, ne bre. Nemam pickaxe pukao je, čoveče. Šteta. Tako, toliko je dovoljno. Sad ću ovdje da stavim chest. Da napravim crafting. I da napravim šporet. Sad da napravim jedan kramp. Ajde. Sad mi tu treba jedan... Šta sad? Nešto sam sad htio da uradim tu... ja sad uradim. Čekaj to da proširim tamo da ne bude tako. Htio sam... Da. Htio sam ovo... Htio sam... Da, to sam htio da tu uništim. I ovo... Da, htio sam da istražim pećinu tu što je bila. Ne znam nije tačno. Da, tu. Sad, tu nadam se da nema nekih zombi. Super iron! To će da se naprave neke super stvarčice. Ne znam sad šta. Razmišljam se za oklop ili mač. Jer za, recimo se pravi kramp, sekira ili da se pravi lopata. Onda se to mnogo brzo potroši i nije baš toliko korisno, a nema mnogo neke velike razlike između kamene i drvene i iron sekire, recimo. Te tu smo skupili, super ugled. Čekaj malo. Da vidim šta ima na tamo. Ja se nadam da ćemo naći malo više irona, ali nema veze i da ne nađemo. Sad taj ugled da pokupimo. Naravno mi ne moramo malo... Super! Htio sam da kažem, mi ne moramo odmah u prvoj epizodi nađemo mnogo od neke super stvari. Ali ovo što smo sad našli je super. Znači sad mislim da napravim... Više se razmišljam za odelo. A ne znam, ako nađem možda... Ili dok ne budem snimao možda nešto... Tu nađem ili ne znam ni ja šta. Da to privršim, možda i kuću napravim. Ali mislim da snimam dok pravim kuću. I tako to otprilike. Sad smo malo pred villagera ukrali ove šargarepe tu i krompir, da. Sad gdje da se... Da, tamo sam zakopao ja pa. Daj to drvo da uzmem. Tako. Sad sam... Htio sam da nađem ovce ako ima negdje blizu. Ma da ne verujem. Daj Bože da ima negdje tu. Yes. Super. Sad samo neću da ih ubijam, da ih razmnožim. Ima ih samo dve, dobro, nema veze. Bitno da su negdje tu. To ćemo u sljedećoj epizodi da napravimo neki tortu za ovce. Sad šta ima sve ovdje, tu ne znam ni ja šta. Jedno tamo ovca. Tako. Super, mogu da ubijem. Da ih ubijem i da imam čisto za krevet bar. Tu lava. Tako. Ne, fali jedna vuna. Fali. Ne fali, u stvari jedna je ona siva. Light. Jedno tamo bundeve. Nešto mi ne trebaju. Mnogo. U stvari skoro uopšte samo za enderman su oni dobri i više ništa. Ili ako nešto sadite pa da napravite pitu od